pitate šta je razlog zašto ste ljuti? Zato što nešto niste dobili? Nikad. A? Dobro. Jel volite da se igrate u društvu? Uglavnom. I sad to su uglavnom onako grupne igre, jel tako? I onda biraju se timovi. Ako igrate jedan protiv drugih, kao na primjer između dve vatre ili nešto slično. I sad, jel vas nekad izaberu odmah na početku ili onako već kako biraju, dođete pri kraju? Pri kraju, ja. E, nekad se desilo ovo jednom dečaku koji se zove Mirko. I on je toliko bio ljut zbog toga što su njega posljednjeg izabrali, da je on već odlučio da neće ni da se igra i onda su taj tim koji je trebao njega da izabere imao manje jedan. Znači imao je jednog člana manje i naravno da će da izgube brže. Ali onda njegova nezadovoljnost nekako ispoljila se i u školi. Njega je prozvala učiteljica da izađe na tablu i da uredi jedan običan matematički zadatak na tabli. Međutim, on se toliko zbunio i pogrešan rezultat je napisao. I neko je počeo da mu se smeje od njegovih drugara u razredu. I on se toliko naljutio da je uzeo i škrabao sve ono što je učiteljica uradila. I učiteljica se pitala, šta je sad Mirko, zašto si toliko ljut? On je onako napravio grimasu, neće ni da kaže. Šta je uradila učiteljica? Šta mislite, je li ga grdila? Nije ga grdila. Ona ga je samo izvela iz učionice i znate gde ga je odvela? U biblioteku. U biblioteku. U biblioteci naravno ima puno knjiga. A Mirko je volio da čita knjige, ali on je bio toliko ljut zbog toga što je pogrešno uradio zadatak, što su mu se smejali učionice i zbog toga što ga je učiteljica na kraju izvela sa časa i odvela u biblioteku. Toliko je bio ljut da je uzeo onako pesnicom, udario u sto, otvorile su se sve knjige. I kako idu knjige, vi znate da su knjigama i slike, i slova i brojevi. I svi ti brojevi i slova su otišli u vazduh, kao što vidite i ovde na zidu. Sve je tako počelo da leluje oko njega. I on se pitao, šta sada radim? Kako ja sve da vratim u knjige? Nema šanse da ja to sve vratim u knjige. I onda je čuo jedan glas. Mirko, šta radiš? A ko mi se to obraća? Ja sam Besomir. Ja sam tu da ti pomognem. A ko si ti? I dođe je neko malo ovako stvorence plave boje, koje često menja boju, zavisno od toga da li je ljuto ili je dobro. Ako je plavo, to je dobro. Ako je crveno, znate da je ljuto. I kaže, ja sam Besomir, ja ću da ti pomognem da ove sve brojeve i slova vratim u knjige. A pošto je Mirko voleo da čita, on je mogao da uzme i da to sve sklopi. Ali Besomir mu je rekao, znaš, ja ću da uzem i da ti pomognem. Ali postoji jedan jako veliki uslov za koji ću moći da ti uradim. A to je da te naučim kako da kontrolišeš svoju ljutnju i svoj bes. I rekao me, slušaj, kad se tako desi da te neko iznervira, da se naljutiš, da ti se smeju možda, ti samo stisni pesnice, izbroj do tri i kaži, ja sam okej. U redu sam, neću da se ljutim. Samo te tri rečenice ponavljaj, izbroj do tri i sve će biti u redu. Za tijeli čas, Besomir i Mirko su uzeli i sklopili sva slova i brojeve, vratili u knjige i sve je to bilo dobro. Međutim, ostala su tri slova koja nigde nisu mogla da nađu nikakvo mesto u knjigama i u sveskama. I ta slova su bila R, I i M. I što mislite, koja reč može da se sklopi od ta tri slova? Rim. Nije Rim. Ne. Mir. I on je uzeo ta slova, onako ispremeštao nekoliko puta da vidi da li je Rim ili je Mir i na kraju je shvatio da je to Mir. I on je rekao, ja sam pronašao Mir, sad više nisam ljut. Ušla je učiteljica i rekla je, a videla sam da si pronašao Mir. Hajde da se vratimo sada u učionicu. Prošao je taj dan i dečaci iz njegovog razreda počeli su da ga zovu Besomirko. Mirko, Besomirko. I počeli su tako da mu se rugaju. Međutim, on je odlučio da neće da naseda na njihov trik. On je skupio pesnice, izbrojao do tri i rekao, dobro sam, okej sam, neću da se ljutim. I samo je rekao, vidimo se sutra. Svi su bili iznenađeni, zato što je on uvek bio ljut, uvek je bio neraspoložen. I tako je prošlo neko vreme, svaki put je tako o sebi govorio, neću da se ljutim, pokazat ću da sam dobar. Našao sam mir. Na kraju,
Počeli su da ga biraju ponovo da se igra zajedno sa njima, da se igra i Ne ljuti se čoveče i Između dve vatre i fudbal i sve ostale igre koje su svi u razredu igrali. Ili čak ako je igrao razred protiv razreda. A znate šta je još Mirko naučio? Da se one tri slova, M, I i R, nalaze i u njegovom imenu. Jer se zove Mirko. Je li tako? I ono što je zanimljivo, šta je poenta ove priče, jeste da, da, nekad se naljutimo. Bude nam nekad krivo što nas ne izaberu odmah prve da igramo zajedno timske igre, je li tako? Nekad i gubimo. Ja, na primjer, ne volim da gubimo, Ne ljuti se čoveče. Ali, to je sve igra, zar ne? I treba da naučimo i da gubimo i da pobeđujemo. I trebamo da nađemo mir, da čak i onda, kada izgubimo, možemo da se osmehnemo i da kažemo pobedit ćete sljedeći put.